krećemo. E sad ovo ti je sa 3000 metara na 2000 spusti. Jedna od kraćih staza, ali danas je loše vreme. Evo ga Vlada. Ovdje je Vladica. Vlada, da li je tu? Evo ga.
pogled na Matterhorn. Svež vazduh, idemo dalje. Hladan deca. Ovično vozi brže nego ja. A evo ga, stiže. Stiže. Evo ga. A nije još. Gde on je? Sad sam već zabrinut. Za njegovo koleno. Čistijim delom i zaleđenim delom. Nema čovjek. Hop. Kako lepa planina. Nema ga, nema ga. Ne vidim nigde. Čovjek nestao. Sad idemo dalje. Aha. Sviđa mi se kad nema ljudi na stazi. Zašto volim i Zermatt, a ne samo Italiju? I baš zbog ovih nekako putića kroz uz planinu koju idu. To mi se sviđa. To mi se sviđa. Što imaš tako tu pogled kad voziš, malo odmoriš. I tako. Mislim, može lako se strmopizdiš dole, ali okej. Okay.
Aha. Nice. Treba pitam nekoga da li se ovdje skreće za Karaman Greben. Sad čekamo Vladu. To je bilo to.